dragi Heni. Ćao, čao. Isto snimanje part 2. Što pričaš to nije za javnost. Ja ništa ne lažem ljude. Stvarno? Ne. Dobro, ljudi, vam objasnim. Prvo snimanje sam toliko puta rekao znaš, da sam napravio klip od 2 minuta da konstantno pričam znaš. I poslao mi. I poslao sam, znači, toliko sam se iznervirao dok sam gledao. Da sam bio u fazonu, ja ne mogu, ne može od izađe, brate. Koliko puta sam rekao znaš. I onda sam me zamolio da dođem da snimam, mislim, rekao sam da ću pričam tračeve, da ću da dođem pijan. Lagao je, sve došao je mamuran. Znači, lagao sam je sve vreme. Došao je mamuran, nije došao pijan, nego mamuran, znači to znači da je mrtav. To nisam planirao. Tako da ljudi nemojte mislite da ne znam nija šta je bilo, znači samo sam se loše izražavao. Znaš kao, a nije mi se svidjelo kako sedim u stolici. Bio sam nešto zalegnut, znaš. Tako da sam se isto prolaz sam se isto i obukao. Ja za malo. Da možemo sad sečemo iz obe emisije, razumiješ? Da. Kad snimamo ono, kaos. Da, sami se stavljam kao malo jedno, malo drugo. Kačket je drugačiji u onoj drugoj. Kako se, ja još nisam ni to pogodio. Nema veze, pa ja sam drugačije obučena. Da. A vi muškarci koliko ne primećujete, vi se ne bi ni sećaju da sam isto bila. Da ne bi se ni ja setila da si ti bio tamo iskreno. Pa da. Pa mislim, ne primećujem toliko te stvari. Ne znam, sad sam trenutno totalno nešto dezorijentisan. Ovdje ćemo da imamo, a? Dobro. Reci mi, Heni, kako si pre svega? Pošto smo počeli, ali nismo zapravo počeli. Prvo pitanje mi je uvek kako si, ali ti ja smo otišli već. Da. Pa dobro sam. Iskreno, ovih posljednjih dana sam jako dobro. Malo sad trenutno onako, ali okej sam. Pa kažem ti, malo sam dehidrirao iskreno. Žedan sam, a ne sam da pijem ovo za reklame. Pij sam se stvori rukom. Ne, super sam, stvarno se prelepo osjećam i šta da ti kažem, znaš. Dobro, okej, a reci mi... U dubini svoje duše osjećam neku sreću. Juče. Juče sam izbacio pesmu. Oni će to gledati malo kasnije, ali da, ti si juče izbacio pesmu. Da, juče sam izbacio pesmu i oduvek sam želeo da mi je premijera pesme bude. I to smem da pričam. Bipovaću, ali neće znati šta je. Oduvek sam želeo, idemo tiče sad. Oduvek sam želeo da mi premijera pesme bude u tom jednom late night show. I eto... To si ispunio sebi? To sam ispunio juče, da. Bravo, svaka čast. To mi je kao ono... I kako si zadovoljan kako je krenula pesma? Nisam video, ja sam došao kući, legao da spavam. Napio si se? Bukvalno sam... Jesam. Prepio si se? Dobro sad. Nisam se toliko prepio, ali, znaš, došao sam kući i zaspao sam. Jel ti imaš problema s alkoholom? Ne. Nemaš? Nemam, stvarno. Znači, ono, kad kreneš da piješ, znaš da se kontrolišeš? Da. Mislim, znam da se... Pa... Ja sam njega uvijek vidjela inače ljudi mrtvog pijanog. Nemoj da lažeš, stvarno. Kad sam te vidjela, ti i ja smo se vidjeli u nekom klubu, ti si bio odveden. Da, sećam se toga. Pa šta ću u klubu da radim, šta, da pijem limunadu, ne razumijem. Dobro, ja nisam bila odvedena u tom klubu, recimo. Dobro. Desi se da kad svi piju, da se ja napijem i super mi je kad sam pijan, ali ovako da sedim sam kući i da pijem... Dobro, nisam ni mislila to. To rade alkoholičan. Ne, pa nisam pitala je li si alkoholičan, nego ili imaš problema, ali ono ne znaš da staneš, nemaš granicu. Kad izađeš. Ne, mislim nekad... Nekad nemam granicu. Nekad nemam granicu, ali to je kad sam samo sa ljudima koje volim. Kad sam ovako u nekom nepoznatom društvu, znaš, nije sad da uzem da se napijem kao budala. Jel ti se nekad desila neka crna rupa? Crna rupa? Ono da se ničeg ne sjećaš i onda da krenu drugari, a ti pričaju šta si radio. Nije mi se tolika crna rupa desilo, ali sjećam se jednog pijanstva, to je kad sam upoznao Mahrinu. Bote, ja samo o Mahrini pričam. Nema veze. Opet, rekao sam, znaš ono, i evo... Baš kad si upoznao Mahrinu i vozi crnu rupu. Sjećam se toga, da, zato što su bili neki kokteli, bar je bio i Marina je pevala i ja sad u to vreme ono kao i zaljubljen u nju i dolazim da slušam nju kako peva. Ne znam koliko sam tih koktela popio, mene su vodili kući, ono, bukvalno ispovraćeno, užas, ono, po kolima. A ono šta ti je rekla? Pa ja nadam se da ona to nije videla. Videla samo snimak posle. I videla snimak posle, ima snimak kako me nose, kako me stavljaju u tu škabinu. Peru me, ono, šta pričam. Ne, i sad, ovo je stvarno neka alkoholičarska, ono... Ja kad nisam alkoholičar. Ne, ali setio sam se te stvari, zato što nije taj period bio, ono, kao dolazim, gledam Marinu kako peva i kao onako sam zaljubljeno se gledamo i pijemo, ono.
bez granice. Dobro, reci mi, izbacio si pesmu sa Marinom. Da, jesam, da. Da, meni prelepa iskreno pesma. Ko je radio na pesmi? To je radio njen drugar Nikola Žunec, da, on je inače, mislim, njen drugar, naš drugar, moj drugar. Zapravo samo moj sad drugar, oni su se posvađali u međuvremenu. Kako su se posvađali? Otkud znam, nešto su se pokažili, ne znam, tako da sam sad je samo tvoj. Sad je samo moj drugar, kako se zove, da, i ponudio mi je pesmu i ja sam isto za ono, super je pesma, daj da otpevam, da vidim kako ide sve to, kako će da zvuči sa mojim glasom, s mojom energijom. I zvučilo je fenomenalno. I to je to, ja i ona smo to snimili. Nekako obeležila tu našu vezu, tu našu, eto... Jel stvarno istina da se najveća ljubav nikom ne ostvari? Pa Nikola kaže da je istina. A šta ti kažeš? Ovo sam rekao i prošli put. Nikola kaže da je istina. Šta ti kažeš? Ja kažem da je vrlo moguće da se najveće ljubavi, ali nikad nikom nisu uspjele, to je već preterivanje. Znači, nekome sigurno jesu. Dobro, a čekaj, šta misliš da će se tebi ostvariti? Da li ti je Mahrina bila najveća ljubav? U tom trenutku mi je bila velika ljubav. Trenutno mi nije najveća ljubav. Mislim, razumeš? Dobro, a kad to velika mi ljubav, to mi je velika ljubav. Jeste velika ljubav, prva ljubav. Zaboravljena. Okej, a reci mi kako je bilo na snimanju spota, je li bio njen dečko? Više nije bio njen dečko. Nije bio njen dečko na snimanju spota, da. Jesi čuo da ona sad ima dečka, onog... Da, ima dečka nekog. Čuo sam. Neki, je li fudbaler? On je golman. Mislim da brani u Sarajevu. Znam zato što imam drugari iz Sarajeva, to jest pozdrav za Isaka, Ti si to čuo, znači, pre novina? Pa da, pre novina sam ja to čuo. Znaš, prenosi mi krišu Nikola Žunec, razumiješ, dok Marina ne gleda. A čekaj, jel ti tako javljaju za Marinu kao neke stvari i tako to? Pa ne, mislim, više se ne bavim se time, mislim, nikad se nisam ni bavio time, sad ulazim toliko u Marinin privatni život, imam ja svoj, tako da nije da sam se sad bavio nešto Mahrinom, s kim je ona u vezi. A ne, nego ti onako ljudi javljaju kao, ne kažeš im ti javite mi, nego ti oni sami jave. Meni se to recimo dešavalo kad sam raskidala. Da. Pa ljudi ne pitam ih, oni samo, samo da znaš, evo ga ovdje sa... Dobro, da. Dešava se? Dešava se da mojim bivšim devojkama javljaju kao, gledaj da je bio Kenny ovdje, znaš, to mi je baš bez veze. A čekaj, ja imam jednu informaciju da je tvoja bivša devojka radila na spotu sa Mahrinom. Da. Znači njih dve zajedno su snimale njen spot. Da, mislim, ne znam, da, Igor Zečević. Dobro. Je snimao spot. Dobro. A moja bivša devojka Milica Šutović, koja inače sa Zečevićem, sada je radila na spotu kao producent. Dobro. I i bukvalno... Su Mahrina i Milica plejale. Plejale tu na snimanju spota. A to su ti dve najveće ljubavi? Jo, da, i ne mogu sada koja mi je bila veća ljubav, moram, čekajte, zapisao sam kao da nazvam. Ne. Da, svira njemu. Aha, ja rekao nekome prepoznao, zapravo me niko ne. Šalim se. Ne, ovdje su zatamljena stakla, niko nas ne vidi. Mislim, sa svakom devojkom s kojom sam u vezi mi je ljubav. A čekaj, ali njih dvije su ti bile nekako najveća, priznaj. Ja ne znam koja mi je bila veća, od koje je sad već, ne znam. Ne, obustavljaš ovaj razgovor, dobro, ajde. Obustavljam ovaj razgovor, da. Dobro, ajde, okej. A čekaj, znaš šta mene zanima? Kako si zadovoljan, kako je prošla Plava zvezda? Zadovoljan sam, ima i dosta pregleda, sluša se, mislim da je to pesma koja treba vremena da ona uđe u publiku. I mislim da je tako, pa ne, ušla je, da, ali kao, mislim da će da se sluša duže nego neke druge pesme, jer takva je jednostavno. Ti si izbacio baš brzo dve pesme, Imao sam i Plava zvezda. Nešto jedno za drugom su išle faza. Da. I odradio sam i preradu pesme Seti me se. Zato što izašao sam iz generacije Z. Da, to sam isto htjela da te pitam. Da, možemo posle. Ajde, to ćemo posle. I nekako ta pesma, hteo sam tom pesmom da obeležim svoju karijeru, pesmom Imao sam. A ovo što dešalo sa Mahrinom, eto, samo se desilo. Pa kao, ajde, isto sa Mahrinom, ali moju solo karijeru sam hteo da krenem sa tom pesmom Imao sam. Znači, to je pesma koja je meni mama pevala kad sam ja bio mali. Koja priča? Stvarno ti je mama, to mi nisi rekao prošli put. Stvarno nisam? Ne.
Da, mama mi je to pevala kad sam bio bukvalno beba. I kao imao sam sad, ali sad imam jednu gorku usta. Malo je nekako simbolično je. Šta maše? Pa mašu nam prepoznali su nas. Stvarno? Da, i onda ja blicom čuješ. Aha, kako se zove, u suštini ta pesma simbolizuje neki novi početak, malo je tako i spot, Novi početak tvoje... Novi početak moje, da kažem... Karijere, da. Znači, Henny Vol 2. Henny Vol 2, da. Okej. A čekaj, zašto si izašao iz generacije Z? Mislim, mi znamo svi da si ti zapravo osnivač bio, jedan od osnivača, tačnije te generacije. I kako sad to, kako je moguće da sad ti više nisi deo toga? Ja ne znam kako je moguće, iskreno. Ja te stvari, mislio sam da se te stvari ne dešavaju, ali evo, meni su se desile. Znaš, kad radiš nešto sa nekim, konkretno sa Reljom i sa Livajom i stvaraš i onda u jednom trenutku kako samo nema i kao krećeš sve ispočetka. Mislim, to je bila moja odluka. Dešavale su to neke stvari između nas kao koje su poslovne. Da. I o kojima ne bi da pričam svakako, ali bitno da smo ostali mi u dobrim odnosima. I dobio sam tu neku ogromnu želju za radom i da krenem ja sam da radim nekako za sebe i da se bacim u tu vatru. Jer kao da sam malo izgoreo u generaciji Z, iskreno, tako sam se osjećao, pa ne znam, zato što ljudi stalno, ne znam kako ti objasnim, hoću nekako se posvetim više nekim drugim stvarima. Imam osjećaj kao da me malo generacija Z u nekim trenucima gušila, iskreno. Okej, a čekaj, a koliko si ti pesama radio za generaciju Z? Šta si ti ostavio za sebe u toj generaciji? Pa, da. Pa radio sam oko 61 pesmu tačno. Joroko, nije valjda stvarno brojao? Brojao sam bukvalno pesmu po pesmu. Ne, nego smo potpisivali ugovor, naravno kad sam izlazio i onda na ugovoru piše koliko pesama sam radio, razumeš? Stvarno? Tako da nisam išao po YouTube i brojao koliko sam... Još 61? Ja mislim da sam radio, 61 pesmu za generaciju Z. Da. A ne, ja sam kao producent radio i za kako se zove, za ljude koji su van generacije Z, Dobro, naravno, da, nego šta ostavljaš iza sebe u generaciji Z? A čekaj, kako je nastala taj moment? Ostavljam milion subscribera iza sebe, Pa dobro, da. Ali ne, stvarno, ja, Relja i Livaja smo živeli smo za to. I eto, nikad ne bih rekao da je došao trenutak da neko od nas to napusti. Da, sad sam to htjela da te pitam. Samo se sjeti momenta kada si napravio generaciju Z sa njima. Da. Koliko si tad bio vjerojatno srećan i ponosan kad je krenulo da raste i ti si sad izašao iz toga. Jesam te sad malo ubedačila? Ne, nemoj u tome, molim te, pređi možda. Ne, što si me pitala da, pa taj početak generacije Z je nešto što ću pamtiti sigurno. I pravo ti kažem, sad se trenutno osjećam, imam taj neki entuzijazam kao što sam imao na početku stvaranja generacije Z. Sad imaš samo za sebe. I to je dobro. Samo sve ću za sebe. Ne, samo za sebe. Mislim, osjećam kao da će nešto lepo da se desi, iskreno. Kao što sam osjećao tada, na početku generacije Z. Nekako, u generaciji Z šta god sam pomislio i ja, i da kažemo i Relja i Livaja, nekako se tačno to ostvarilo. Kad nam treba producent, samo zamislim, treba mi producent i on se nekako magično pojavi. Lupam sada, ali Da. Šta god smo hteli, to se nekako desilo. A čekaj, se desilo neka svađa. I sad ja ne znam da li sam ja to privlačio ili Relja ili Livaja. Ne, možda. Ko privlači od nas te stvari? Da. I onda sam morao da izađem da vidim do koga je. Da li ja privlačim? Da. Da im dalje samo do mene, ako je do mene ne trebaju mi. A čekaj, a jel bilo neke svađe? Ili kao, jel imaš šansa da se vratiš? Mi smo to, pa oni su meni rekli vrata su za tebe uvek otvorena. Mislim, mogu da se vratim, ali... Jel ti to zvučalo onako reda radi rečeno ili... Ne reda radi, mi smo stvarno dobri. Evo, večeras je proslava za 1 milion subscribera generacije Z. Ja, naravno, idem ovog puta kao gost, ali tekako sam uticao na tih 1 milion subscribera. Mislim, mi smo normalni ljudi, ne svađamo se zbog gluposti, ne svađamo se zbog para. Za sve potpišemo ugovor, za sve se dogovorimo, tako da nisam ja izašao i kao... Si isplaćen za nešto kad si... Ja sam isplaćen za svoj deo generacije Z, mi smo se sve lepo dogovorili, mi smo potpisali sve ugovore i to je to. Ja i dalje primam
kako kažem, novac od svojih prava od tih pesama koje sam radio za generaciju Z i tako dalje. Mi smo svi u jako lepom odnosu, malo smo se nije to kao što je nekad možda bilo, ne radimo toliko često zajedno, ne provodimo toliko vremena kao što smo nekad provodili, ali, Bože moj. Da, dobro. Tu sam sa Džinsenom, radim sa njim muziku. Ide top za sad. Ide top za sada, da. Dobro. Reci mi, šta se desilo, izašao je vaš album. Ti si mi prošli put rekao, eto sad ja ću tebi da uzmem reč iz usta, ali ti si mi prošli put rekao da nisi bio baš zadovoljan kako je prošao album. Sad sam zadovoljan, sad sam to ću to promeniti. Zadovoljan sam izlaskom albuma Generacije Z. Kako si sad zadovoljan? Pa, imamo opet, vidio sam šta ne valja, ono emisiji, moram kažem da sam zadovoljan, izvini. Stvarno? Pritiskaju me. Menjamo? Šalim se. Ne, mislim, zadovoljan sam projektom kao projektom. Menjamo. Kako tišina se da? Šta je ovo bilo? Šta ima kod tebe? Šta je ovo bilo? Bukvalno oboje se učutali. Ajde bre, si zadovoljan? Zadovoljan sam projektom. Kako je projekat prošao, nisam zadovoljan, ali sam zadovoljan što sam na nekom projektu radio i završio ga i to je velika stvar jer su sad tu izvođači, nije to jedan izvođač kome ti radiš album, nisi to ti da znaš šta hoćeš, nego treba uklopiti sve ljudi iz generacije Z. Tad sam nešto bio u tripu da radim taj moderni folk, iskreno. Taj neki retro folk, nemam pojma. Dobro. I nekako je ceo album u tom nekom fazonu. Ali očigledno sam pogrešio, razumiješ. Da, pa Vojaž je kod mene u emisiji rekao da je on zapravo i zbog toga negde i izašao jer zna da vi možete mnogo više. Da, zbog čega nisam, mi smo se posvađali i onda je to neka bila kapisla da on izađe. A što ste se posvađali? Pa posvađali smo se, mislim, mi se znamo dugo i tako s vreme se posvađamo. A čekaj, tad ste se baš posvađali? Pa jesmo, pa raspravljali smo se, bio sam kod njega u studiju, trebalo da se radi ta pesma i raspravljali smo se, Njemu se nije svidjela pesma? Ne, nije da mu se nije svidjela pesma, nego samo smo upali u neku bezveze priču i krenuli da se svađamo, bukvalno. I kako se to završilo? Ko je izletao iz studija? Pa ja sam izletao iz studija. Liči na njega malo, da, moram priznati. Znaš, bili smo tu ja, Džinsen i oni kao, mislim, nisam izleteo sa to teatralno, ja izlećem iz studija kao, trčim do kola, mislim, ne, Ali zamišljam. Ne, nego smo se, samo smo se posvađali, čuli posle, tako, važi, brate, to je to, još smo bili pod utiskom, ali mislim. A čekaj, znači niste se pomirili? Ok ste? Pa okej smo, mislim, ja stvarno nemam ništa, protiv Vojaža, nema ni vjerojatno nema protiv mene. Jel on nakon te svađe vaše u studiju javio da izlazi iz generacije? Da. Jeste, mislim. Kako se zove, vjerojatno ti ima mnogo više stvari, znaš, Vojaž se bavi, krenuo je karijeru da gradi na malo drugačijoj muzici nego koju sam ja tada radio, konkretno na Z albumu. Da. I nekako ne bi se uklopilo uz taj možda njegov novi imidž, to što sam ja radio u tom trenutku. Pa zato je on nekako i rekao. Pa mislim da se tu, ajde kad kažemo realno Vojaž, on je sada krenuo, on je samostalan izvođač. Da. Generacija Z samo je mesto gde se onda, kažem, proslavio, kao i svi mi. Generacija Z je neka oskočna daska za sve nas i mi ćemo to svi pamtiti, jer retko kad se dešava da se okupe tako random nepoznati klinci da naprave nešto ovako veliko. I svima će Generacija Z biti nekako obeležit će nas, evo, znaš priču što svako ima tetovaže. Da, svako ima tetovaže, da. To je super, to je meni baš cool. Da, i onda, dečko je posvađali smo se i to je to, sad smo okej, valjda, ne znam. Dobro, sa Breskvicom kakav si? Sa Breskvicom sam super, stvarno imamo super odnos i treba da krenemo da radimo na 3. pesmi. Imamo 2 pesme za sada, hoću da završim tu trilogiju, da izađe i ta 3. pesma i sad razmišljam koja bi to pesma mogla da bude, u kom fazonu i eto, predstavljam ko zove s vremena na vreme da me pita, jesi uradio pesmu, a što nisi uradio pesmu? Heni, kad ćemo da izbacimo pesmu Heni, jel radiš, bukvalno, samo u fazonu, ne, sad ću, ajde, sutra. Ti kad viš poruku od Breskvica, ne mogu ni da uđem. A čekaj, a reci mi, kako je bilo stanje u Generaciji Z kada su njih dvoje raskinuli? Kao ti nekako prva ruka si u tom momentu, tu si pri udaru.
Da, pa mislim ja pri udaru nikako nisam bio, ja sam posmatrao sa strane i bilo mi iznenadno. Pa to, ali prvi si u redovima. Dobar kontent, posmatrao sam kontent, bukvalno šta se odigrava. I kakav kontent? I bio sam u prvim redovima i znaš, aplaudirao sam, navijao sam. Za koga si navijao? A nisam navijao ni za koga, stvarno, nekako, eto, u tim trenucima kad su oni različni vojaži je ipak nastavio da izbacuju za generaciju Z, Breskvica nije, htjela da pokuša nešto drugačije, tako da, navijao sam za onoga ko izbacuje pesme na generaciji Z, jel tako? Posle se vratila Breskvica, naravno i dok ona nije bila tu, mi smo imali jako dobar odnos, jer mi smo ti lagani, znaš, mi smo ti lagani, nema veze, odeš, vratiš se, vrata su ti otvorena, mi smo ti lagani. Ja sam, mislim, šta pričam ja? Tada smo bili takvi, lagani. Sada je to neka prošlost. Dobro, ajde ne patetiši. Dobro sam sa Breskvicom. A reci mi, jel sad imaš devojku? Nemam. Kako nemaš, prošli put si imao? Prošli put, ovo je drugi put, sad nemam. Ma kako nemaš? Neću pričam danas, neću pričam o svojim privatnim stvarima, to sam skopirao kad sam gledao onu emisiju, zašto pričam? Ma izbacit ću onu emisiju, bre, baš me briga. Ali čekaj te pitam. Kako si priznat da imaš devojku? Da, ali nisam bio siguran u sebe dok sam to pričao. Razumeš? Ovo ću se ostaviti u emisiji. Zašto? Samo ti kažem. Malo mi je, kao imam devojku, pa čas nemam devojku, pa me pitaju da li, mislim, kao koga više boli uvo, da li imam devojku? Pa zanima nas, ajde. Što su ljudi došli? Nemam devojku, ali Čekaj, zar nije bivša neka devojka bila u nekoj kombinaciji sa tobom? Da. Kako se nasmijao? Bio sam sa devojkom u vezi, raskinuli smo. Raskinuli ste? Da, raskinuli smo. U 7 dana ste vi već uspeli da raskinete? Ne, prvo smo raskinuli. Ništa. I mislim da treba nekim stvarima malo dati vremena i mislim da nije loše vratiti se bivšem dečku ili devojci. Da eto kao popravite neke stvari, ako to ne radi već drugi put, onda šta da radiš? Aha, znači nije radilo? Pa ne, i dalje se radi. Na tome? Sad gleda, da. Nego ti nećeš da priznaš? Pa ne, neću da kažem imam devojku, nemaš devojku, mislim... Preznojio sam se s ovim pitanjem, ne mogu se izvučem, znači borim se i ne mogu da se izborim s pitanjem, ne znam. Da li imam devojku, nemam devojku. Mi je to. Šta mi uradi s ovim pitanjem, bukvalno. Reci mi, jesi nekad bio zaljubljen u Emu Radujku ili ste vi samo jako dobri? Zaljubljen u Emu Radujku? To ono što su meni tako možda učinilo. Stvarno, nikad u životu nisam bio zaljubljen u Emu Radujku, evo iskreno, mislim, ona je prelepena, prezgodna devojka, prefinene, nije onako kako se prikazuje možda što ljudi pljuju ovako na nastupima i to. Jako dobra devojka i nikad nisam bio zaljubljen u nju. Iako, kao, moj tip su tako plave, niske devojke. Nijedna mi nije bila takva. To je vraži moj Branko, svaka mi je bila visoka i brown. Ali stvarno je svaka bila visoka i brown. Bože, što pričam. Nisam bio zaljubljen u Emu Radujku. Dobro. Ne mogu nekako u nju da se zaljubim, ne znam. Aha, okej. Mislim, blejali smo ovako i kao, znaš. Jayla, da. Da, ajde sad kao, jesi bio zaljubljen u Jaylu? Ili je to sve bio marketing? Šta je si se To je sve bio marketing, to je sve bila fora, mi smo jako dobri drugari. Znači, marketing je bio? Znaš šta, kome se ne sviđa Jayla? Znaš, kad sam vidio Jaylu, bio sam znaš, Jayla se sviđa, ali nekako vremenom, kad sam krenuo sa njom da radim i tako dalje, pa izgradili smo taj neki drugarski poslovni odnos, pa onda tek drugarski odnos, tako da ja nju bukvalno ne mogu sada da gledam na taj način. Možda sam na početku stvarno mogao, ali nekako što više sarađujemo, sad je gotovo da i ne mogu da je više na taj način, da je doživljavam tako. A zašto te tebe pričaju da si najgori u generaciji Z? Da sam najgori u generaciji Z? Mislim, dok si bio, da. Što Zere rekli da si majmun. Da. Pa to me... Pa zato što, znaš zašto? Zato što, kao kad ih pitaju u emisiji, kao ko ti je najveći, kao, ko te najviše nervira u generaciji Z, svi će kažu, Hene, se ja nikad neću naljutiti. To je. Da. I
Samo nekad me iznervira što nekad ljudi sad ne znaju i onda lupam pitaju Zeru šta je kini majmun, ovo ono. Ljudi će pomisliti stvarno da sam ja neki kao zli lik iz senke koji ono maltretira svoje izvođače koji je majmun ono. To mi je baš ono, pomislio sam par puta ono, da ljudi ne pomisle stvarno naš nešto. Zapravo ljudi to pričaju jer se ja jedini neću naljutiti. Da. A čekaj, a šta se dešava sa tvojim nekim fazama? Ti samo upadneš u fazu, ugasiš Instagram i onda mi ljudi pričaju, pa dobro, to je Henny, to je normalno kod njega, ali šta? Šta ti bude u tim momentima? Ne znam, pregorim nekako, a ja imam neke tako odluke čudne malo. Na primjer, je odluka da iđem iz generacije Z random dan. I te nekako imam te neke čudne reakcije. Ne znam, tako da dođem i obrišem Instagram, obrišem sve klipove iz TikToka i što sam snimao, pa sve tako prazno, pa mislim tripujem se, ložim se tu, znaš, ono kao... I onda se opet vratiš? Da, bukvalno se istripujem bez veze i nekako hoću sad da budem konstantniji, da ono... Prvi put u životu znam šta radim. Ovo je ovako. I onda krenem to tako i onda skapir se bavim umetnošću, da ne mogu sve po tim pravilima da odradim. Da, to baš. I onda se borim između toga da budem organizovan i da budem umetnik, iskreno. I to je toliko teško zapravo. I za moju psihu i za sve. I onda ti onda posle treba da nekako i da zaradiš, i da napraviš, i da stvoriš, i sutra imaš porodicu, i da imaš nešto iza sebe. Može da se zaradi lepo od ovog posla? Ma može, pa znaš ti... Pa dobro, pitam te, pa mislim, moram pitati. Ne, može stvarno lepo da se zaradi, da ono, živiš, da obezbediš sebe, sutra decu, ženu. A kad planiraš da postaneš otac? Mislim, to se ne planira, ali kad bi ti voleo? Da, pa moj čale dobio sa 27, ja već imam 28. Ja bih voleo do 32. godine da imam dete. Pa to je za 4 godine, ti već moraš da imaš devojku, da ono bude veritba godinu dana unapred svadba i onda dete pa se godinu, ti kasneš. Ja moram sada da nađem devojku. Ti bukvalno moraš sada da nađeš devojku koja će ti biti žena, ti kasneš. Možda kasnim. Aj požuri čoveče, vozi, znaš. Mora sve brže sada se dešava. Idemo da nađemo devojku. Daj da nađemo devojku, stvarno. Pa dobro, možda ova sad. Možda, ali ona je mala još. Dobro pomisliš ljudi, bože. Ne, ona je mlađa dosta od mene, to sam teo da kažem. Šta to znači? Ne, mlađa je dosta od mene, devojka ima 19 godina. Aha, punoletna. Punoletna, pa ne. A rekao namerno tačno 19, kao da ne bude deo sam. Ne, sad puni 20, majke. Ne, pa da, i onda, ma neću da pričam. Opet devojka, čim krene devojka, odmah krene puls, da se preznojavam, radim ih hipohondrija i to. Dobro, reci mi, sve se zaboravila što sam da te pitam. Nema veze. Jesi išao kod psihologa nekad? Šta misliš o tome? Zbog moje, kao misliš, zato što ti delujem kao da mi treba stručnu pomoć. Pa zbog tvoje te oscilacije u raspoloženju, zbog tih tvojih faza, imam osjećaj da si nekad jako tužan, nekad super i srećan i onda ja na tvojom mjestu bih otišla. Da. Ne, pa ja sam bila jednom periodu takva i onda sam samo rekla sebi, okej, ideš kod psihologa. Sad ću krenuti da pijem lekove, okej, to je to, kraj. Ne, nećemo tako učiti ljude, nego sam bila u fazonu, sad moraš da ideš kod psihologa, vidiš zašto imaš takve faze. I onda sam otišla. A to te pitam, jesi ti otišao? Otišao sam, da. Vidiš, vi mene uvek naterate da ja pričam nešto svoje, a onda ljudi dole nađu se pametni i onda pričaju, Vanja, ovo nije tvoja emisija. Mislim, kako ti kažem, bukvalno je samo moja emisija. Bukvalno samo tvoja emisija. Znači, ako hoću, mogu ovdje da ne dovedem nikoga i vi ćete i dalje da je gledate. Jeste čuli? Jeste čuli. To je njena emisija. Može raditi šta hoće. Ne, sad samo pričam o sebi, slušam. Hoću te bolje upoznam. Uvijek se nešto bez veze vidimo, viš, i ti si rekla kad sam pijan. Kad ti planiraš da imaš decu? Ja sam htjela sa 22. Ja sad ću 25 ove godine. Da. Tako da ja sebi kasnim. Kasniš? Pa evo ja kasnim. To ti kaže. Okej. Šalili smo se. Preznojiš. Ćeš da ti otvorim prozor? Nego da, malo sam. Malo da ti uđe vazduha. Muka mi. I
Ali, uglavnom, da, ja sam htjela sa 22, ali da nastavimo. Tačnije, sada sam već u fazonu, sa 22 sam htjela i sad, pošto se to nije desilo, sad ću baš da nađem. 22 mlada mama, baš ono mlada mama. Da, htjela sam budem mlada mama. To je baš lepo. Ja sam htjela da imam do 33-4 dece. Sad jedino to mogu da izvedem. Šta si rekla? Htjela si da imaš do 32-4 dece? Ne do 32, nego do 30 da imam 3 ili 4 dece. To je prelepo. Da. To je prelepo. Da, ja sam jedinica i ja želim da imam punu kuću, zamišljam ručak, onako ja napravila nedeljni ručak, puna kuća dece, da. Pa onda oni porasli, pa imaju svoju decu, pa puna kuća unučića i dece. Koliko je to bitno, da ono imaš, da imaš familiju. Da, to je prelepo. Onako da se svi vole i slažu, svi su jedni za druge, a ti nekad vidiš da imaš familiju tek na sahrani. Jo Bože. Tek na, znaš, mi pričamo o realne stvari, ali stvarno je jako lepo imati dosta braće, sestara i... Da, ja nemam nikog. Tu su stvarno... Da, ja nemam nikog i onda zato odatle potiče to meni da želim mlada da budem mama i da nemaš kao širu familiju, mislim, ljude, kao brato, tetke, mama i tata su jedinci, ja sam jedinica i bukvalno svi su jedinci i onda ja živim u tom nekom strahu da ću ostati sama i želim što pre puno dece. Da. I onda odatle meni to kreće. I tako je. Ali eto, nije se desilo još i eto, sad si me upoznao dosta raživo. Pa ništa, mislim, možemo mi da zablejemo nekada, ako ćeš bolje se upoznamo, pa ja sam neka varijanta da imam 2-3 dece. Ali ja sam rekla 3-4. Pa 3-4, 2-3, znači imamo to 3, nam je granica. Izvini, hoće ovo emisija da se zove prvi dejt Vana i Henry. Bukvalno. Ali, pitala sam te za... Šta voliš da radiš, kao pravim picu? Znaš onaj klip? Ne. Bez veze sam rekao, ne znam što sam pomenuo. Tačno, imaš te faze. Ne bitno, kaži. Morat ću. Ja sam morala što sam ja tebe pitala. Jesi išao kod psihologa? Da, nisam kod psihologa, idem kod psihijatra. Samo te kažem, to sam te pitala ovdje. Da li si išao kod psihologa? Da, mi smo napravili, mi smo sve vreme išli, nismo to odgovorili zapravo. Idem kod psihoterapeuta, mislim da svako treba da ide kod psihoterapeuta, mislim da svako treba da vodi računa o svom mentalnom zdravlju, da svako treba da se osvesti i da po tom pitanju. Ne treba, ljudi u Srbiji to ne znaju i naši roditelji ne znaju šta je depresija, ali znaju šta je ksalol, znaju šta je bromazepan, razumeš? I onda su oni navuku na to i znaš koliko ljudi u Srbiji zapravo koriste lekove za smirenje, onako, čisto za spavanje, neki način, znaš. Da. A onda dođu i kažu nama mladima kao, šta, ideš kod psihoterapeuta, si ti lud kao, znaš. A zapravo oni piju lekove za smirenje ceo život i kao, oni ne znaju za depresiju, nego samo ne znaju za taj pojam, a na lekovima su konstantni. I kako ti je kod psihologa? Super mi je kod njega. Jel vidiš napredak? Pa ja vidim neki napredak, stvarno mi je super, mislim kao svima, nisam neki poseban slučaj sad koji... Okej. Znaš, nisam na nekim lekovima, nisam na tim stvarima. Ljudi, ja pričam kao da sam izašao iz ludnice sad i kao Kenny, kako se osjećaš sad kad si izašao iz ludnice jer si dobar? Aj, sam te navukla. Navukla si me čoveče, pričam da se branim ovde. Da ljudima objašnjam da sam ipak normalan. A čekaj, imam još jedan trač. Koji trač? Dobro, bio je trač da idem kod psihijatra. Ne, nego za devojku. Ali ne, ovo nije trač, ovo je što ljudi pričaju, a ti sad tu demantuj. Oni pričaju da, kao, da si ti gej. Molim, kako je to da sam ja gej? Šalim se, znam da taj trač. Znaš da taj trač. Ma brate... Šta imaš da kažeš? Ne znam. Zbog čega misliš da to misle? Zato što... Nikad nemaju nijedan dokaz. Znaš da je ovo sad sve, uvek možeš naći screenshot, možeš naći sliku, sve to toliko je dostupno i lako da se nabavi, ali niko za tebe nema nijedan dokaz, ali svi pričaju. Stvarno svi pričaju? Ne svi, nego ja to sad tako tebi. Stvarno? Ne, znaš kad na estradi za svakog će da kažu sve. Znaš ti šta sam ja sve čuo, ko je sve gej na estradi. Ne mi verovala, o kome sve pričaju. Su to real informacije ili ne? Otkud znam, ne ulazim u to da li je neko gej, da li nije gej, šta radi, ali naš nerealne neke stvari čuješ, tako vjerojatno pričaju i za mene, ja sam mislim kao, znaju mi se straight sam, razumeš? A što misliš da to misle? Pa misle zato što se ne ložim na Andrew Tate-a, bukvalno.
Eto. Zato što ne forsiram to da sam ja alfa muškarac koji, ne znam, treba uvijek da lupi šakom o sto i da bude taj neki, ne znam, ja, ono, nemam pojma, ono, samo sam lagan i, znaš, znaš šta je tu? Mene nekad, došto menjam temu, ajde, nema veze. Imao sam uglavnom spotove gde sam bio tako isfeminiziran i to, naravno, to je bio spot, to je bilo, ono, bukvalno scenario. Dobro, razumeš? naravno, da. Pa sam u tom spotu, ono, bio tako malo i onda su ljudi krenuli, vjerovatno, od tad to da priča. A i bio sam i u emisiji jednoj gde me pitala, kao, Heni, meni malo deluje kao da bi ti malo volao da budeš ta žena, kao žensko, kao. Ja gledam... I ovo sam ja. I kao, pa... Ne, pitala me kao, da li bi voleo? Ja kao, pa ne bi, ovako sam se uhodio za Minđušu kao nešto. Kao da lažem, znaš. Kao da mi je neprijatno, kao pa, znaš šta, uhvatila me kao, znaš. Ali dobro, tebi je bilo neprijatno zbog njenog pitanja. Ma nije mi uopšte bilo neprijatno, nego sam to napravim foru i ljudi su krenuli da... Man, gluposti. Dobro. Gluposti. Ne, šteo sam nešto drugo da kažem. Nešto si krenuo, nekim drugim putem si krenuo, ajde, gde si krenuo? Zaboravio sam. Dobro. Reci mi, čega si se nekad ponosio danas toga stidiš? Jesi smislio možda pametniji odgovor ovaj put? Ko je bio prošli put odgovor? Ne sjećam se. Znam da si bio u fazonu, dobro pitanje, što mi nisi rekla ranije da razmislim. Joj, da. Čega sam se nekada ponosio, a sad se stidim. Da. Mislim da si ti meni rekla da je to pitanje uglavnom za reality učesnike. Pa da, ali je li imaš ti nešto ono kao svoje? Ne, stvarno nemam. Stvarno sve što sam radio u životu nekako ne kajem se. Možda ima nekih sitnih stvari kojih se kajem, ali kojih ne mogu sad setim, ali nekih krupnih stvari stvarno se ne kajem. Sve mi je ono na mestu, što bi se reklo. Okej. Nekad se pokajem možda u nekim odnosima sa ljudima, ali to se retko dešava. Dobro, idemo na 10 ali. Ne može? Ajde, može. Desi li se čuje sa bivšim? Desi li se čuje sa bivšim? 10. Zato što... Šta nek se čuje s bivšim? Ali ja ću umreti sa njim. Ti si meni u prošloj emisiji to isto rekao i onda si mi poslao glasovnu kada si pregledao emisiju i bio u fazonu šta, meni je kao okej da se čuje sa bivšim, da spava kod bivšeg, ja sam ja normalan. I ti sad kao pa 10. Ne znam, kad su upale kamere, ja nisam sad svoj. Šta, ja sam toliko family friendly, tako si mi nešto rekao. Šta je sa mnom, bre, sam ja normalan. Da. Ostaću family friendly. 10. Za svaku devojku 10, znači ako je 10, uvek je 10. Pa ne možemo igrati tako igricu. Šalim se. Ajde. Ne, 10 je ako se čuje sa bivšim, ali ako se samo čuje s njim jer su ostali u dobrim odnosima. Eto. Realno. 10 je li voli da se svađa? Ali konstantno da se svađa. Zbog svega? Zbog svega, znači stalno nešto je nadrkana. Stalno je nešto nadrkana? 3. Neću da imam devojku koja širi negativnu energiju konstantno. Mađur. 10 je li često plače? Znači da je emotivna. Znači da je 10. Ja mislim, znaš, znači da osjećam. Dobro, vidiš, slagali bismo se, ja stalno plačem. Kažem ti. 10 je li ne voli tvoje prijatelje? 10 je, ali ne voli moje prijatelje. Prijatelji moji, ja imam poseban odnos sa svojim prijateljima, nekako baš imam blizak odnos. Nekako su mi kao braća i sestre, prijateljice i prijatelji. I to što ona ne voli moje prijatelje bi meni mnogo teško palo. Ako ona se ne uklapa u to društvo, ako se ona nekako onda mislim da se ne bi uklopila ni sa mnom. To je kao nekako pola posla u vezi. Pa da, nekako kad nekako ne znam gde si ti nalazila svoje momke. Ja ne znam, ja uvek iz društva. Društvo? Da, zašto ja ne volim da idem nikad nisi u emisiji. Ne volim da idem na dejt. Ne volim da izlazim na dejtove ja i isto. mene ne mogu ljudi da me nateraju da izađem na dejt, nema šanse. Ili kad mi neko kaže, mogli bismo na dejt u kafić, na kafu. Na kafu. A šta ću s tobom da pijem kafu i znam te 3 sata? Neću s tobom da pijem kafu. Ne pijem ni s ljudima koje znam 10 godina kafu, s tobom da pijem kafu, neću.
I onda ja tako nikad ne idem na dejtove i onda šta ću, ja moram sa uvek da budem u vezi s ljudima koje znam iz društva. Pa to je i najbolje, zato što kad znaš nekog iz društva, već otprilike ti možda pretpostaviš kakva je ta osoba. Da, ali znaš šta je problem? Recimo, što ćete se onda sretati stalno i često i uvek ćete se vraćati i tako te. Stvari, ja to iz iskustva. Au, jeste. Nisam o tome razmišljala kao... Ali malo pre si pričala nešto za dejtove. Da. I setio si se nečega. Ja sam možda samo jednom u životu izašao na dejt, ono pravi dejt. Hajde da snimamo ti i ja jedan video, idemo Henny i ja na dejt. Hajde da snimamo, jer stvarno nisam imao takvih iskustva. Ni jedan ni drugi ne vole na dejtove, ali baš zato da snimimo. Ajde ovako, da snimimo i ja priredim ono kao dejt, kakav ja mislim da treba da bude. Ajde, da. I da vidimo tvoju reakciju, da li će ti se dopadne ili ne. Ajde, da. Neka dejtovi mogu da budu i zabavni. Pa dobro, meni mogu da budu zabavni, ali kad smo već uveliko u vezi. Pa kako onda dejt? Onda to nije dejt. Jeste, to je sve dejt sa dečkom. Ja stalno svom dečku dođem i kažem, mi imamo dejt. Dobro, ali nekako kad kažem dejt mislim na da nekog upoznaš i kao da počneš sa njim možda eventualno da budeš u nekom malo ozbiljnijem odnosu. To je prvi dejt. Kao koliko sam ono... A ovo ostalo su dejtovi već. Da, ovo su već dejtovi. Ali ne volim, kažem ti. Dobro, znači... Volim te na prvi dejt. Rekli smo, ti i ja smo završili na 5. temi, ali poenta je 10 ali ne voli tvoje prijatelje. Da, znači trojka, rekao sam trojka. A mi na dejtovima. Zato što malo pre sam to objasnio. Ne sjećam se već šta sam rekao, ali... Nema veze trojka, okej. 10 ali nema ambicije. Znači ništa ne radi ono. Znači da nema energije u sebi. Znači da nema taj duh borilački. Mislim, dobro, žena je, to treba više ja da imam, ali nekako... Ne voli život. Možda ne voli... Postoji tu sad mnogo stvari koje govore sad o toj devojci. Znači, ali ti si rekla da je ona 10. Da. Pa nije 10. Nije 10, petica je. Petica je zato što petica je. Petica je zato što je petica. Zato što nema u sebi to. A mlada je. Pretpostavimo da je mlada devojka i ako je mlada, ako nema u sebi energije, ona... Ti ko sad Miroljub Petrović. Znaš. Ako si mlada devojka i nemaš energije. Ali to rekao Miroljub Petrović? Da. A nije. Nešto na tu foru. Naći ću ti posle nešto na tu foru, rekao. Jao, znači, bez veze sam odgovorio ono čim je rekao Miroljub Petrović. Ne voliš Miroljuba Petrovića? Šalim se, obožavam, ja sam njega gledao pred spavanje, ali jako volim da odgledam nekad, uspava me, znaš, ali da. 10 je, ali ima dugove. Ima dugove? Da. Postoji šansa da ćeš ti morati da ih vratiš. Nekako nisam baš za to pozemljivanje para, dugove i tako dalje. Pogotovo devojka, šta je uzelo za pare? Šta je radila? Jel se koška, jel se gira? Ne, nemam te infoje, čoveče. Pa mislim, ako ulazi u dugove zbog nekih glupih stvari, onda ono, trojka. Mislim, šta? Dobro, 10 ali očekuje skupe poklone? Baš kao more skupi pokloni, kao to je... Pa, očekuje. Ti sad ne moraš, ali koliko ćeš ostati s njom u vezi, ne znam. Nije mi problem da kupim devojci skup poklon, mislim da je to lepo, ali da očekujem svaki put neki skup poklon, mislim da nismo jedno za drugo. 10 želi, ali ne želi da putujete zajedno uopšte. Ona ide svojim drugovicama, on će svojim drugovima, ali neće zajedno. Ja nešto ne volim previše da putujem, tako da ako ne putujemo zajedno i znaš kao, ne radimo ništa i kao blejimo, okej. Prva osoba koja kaže ja ne volim da putujem. Ja volim da putujem, samo što u trenucima kad se osjećam da sam u haosu i da imam nešto da radim, osjećam se kao kad bi otputovao da bi nešto propustio ovdje u Beogradu, da je kao dešavanje. Ne mogu da se opustim i da odem na putovanje. Mogu ako odem u neki rezort i legnem i ne razmišljam ni o čemu i uživam, a ovako kad treba da obilazim mesta i tako dalje, da upoznajem nove kulture. Naporno. Jako je lepo, naporno. Ali mi treba mi vremena da se organizujem. I nije mi dovoljno 4 dana. Kako 4 dana? Kako ja 4 dana da budem 24 sata na nogama ne mogu? Jel bi volio da ideš u Tokio? Jako, znači bukvalno toliko želim da obiđem sve te i Tokio i Seul. Seul mi isto, wow, to sve jako želim da obiđem. Hoću da idem u Tokio, znači bukvalno bi otišao, snimio bi album u Tokio.
Da, ti si mi čak... Šta raš evo? Pa ništa, ugasila se, sad ćemo je upaliti kad se malo ohladi. Kad imamo ove dve. Ti si mi čak, baš imaš nekako taj vibe za spot u Stvarno u Tokiju? Da. Čak sam, sad sam te pitao, moj drugar je jedan, inače koji meni radi spotove, pozdrav za Saleta, jako dobračko, bio je u Tokiju i pokazivao mi je šta sve tamo može da se radi. Wow. I moram ti posle pokazati jedan YouTube kanal. Ono kao šetaš se Tokijom i kao... Ne, YouTube kanal, naši ljudi, Dario i Goca, snimaju, odu na 3 meseca u Tokio. I snimaju, znači, jel ti znaš da ja živim za taj njihov content? Idu i u druge gradove, ali sad su bili u Tokiju. Da. To je totalno drugi svet, tamo i volio bi da odem. Znaš šta bih volio da radim? Wow. Pošto generalno muzika danas, svi znamo da se ne radi više kao što se nekad radila u nekim skupim studijima, sa nekim ogromnim miksetama i tako dalje. Potrebno ti je jedna zvučna kartica i jedan mikrofon. Da. Koji su dovoljno kvalitetni, laptop i to je to. I ja zapravo mogu da radim muziku gde god se nalazim. I onda mislim da promena mesta, tipa odem u Tokio, da snimam album, mislim da bi to jako uticalo na pesme koje pravim i da bi bilo ono nezaboravno. I onda hoću tako jednom da odem sa Džinsenom negde, bilo gde, pozovemo još ljudi, ljudi koji nam šire pozitivnu energiju i koji su kreativni, i otputujemo negde i radimo album 2 meseca u nekom evropskom gradu, na primjer, ili negde gde god. To sam ja baš razmišljala, bila sam u fazonu, mene moj posao ne zadržava u Beogradu. Mislim, kao ja dođem, snimim emisiju i mogu da pičem, jer ja mogu da snimim emisiju napred i sve. Ja sam bukvalno bila u fazonu, ja želim da odem u Tokio, na 3 meseca. Da stvarno sve obiđem, da ako treba odatle preletim, da odem negde drugde, da se vratim u Tokio. Da baš živim 3 meseca u Tokiju, to mi je baš bila želja. Jedno vrijeme smo ja i Biljana htjela da idemo da živimo tako po svijetu. Brzo smo odustali, da nismo baš toliko inteligentni. Kako misliš niste toliko inteligentni? Pa nas dve, mama moja je bila u fazonu, dećete vas dve, odete do Beča, čoveče zagrade i vas zatvore vam auto zato što ste se parkirale kako ne treba. I ja kao, da, jeste, upravo si mama. Bitno ti je samo da znaš engleski. Ja i ona ne znamo engleski. Ne znamo. Znaš da ni ja ne znam dobro engleski? Ne znamo dobro, znamo, ali ne znamo dobro. Znam da se sporazumem, ali znaš što je fora, tamo ni oni ne znaju engleski, verovatno. Pa jeste. I zamisli sad to, ne znaju, oni će pričati srpski, čoveče. Koji kontent, koji je to kontent? Ja bih volio da gledam vas dve kako se gubite u Tokiju i ne znate šta radite i preživljavate tamo. To bi bio bukvalno mega reality. Predložit ću je. To bi bio mega reality. Nas dve smo presmešne, bukvalno inače. A zamisli još nas dve u Tokiju koje nemamo pojma ništa. Ne znamo, gdje je levo, gdje je desno. Ja bih volio da radim takve emisije, ali znaš, da se ne bavim muzikom, ja bih bukvalno radio te neke normalne reality programe. Okej. A vidi kako je lepo. Ovdje izlazi sunce. Mi snimamo u 7 ujutru. Kako je romantično kao. Čekaj. Kako je zapravo naš grad prelep. A ja jako često to pomislim. Da. 10 je li izlazi svako večer? 0. Ako izlazi svako večer ne može da... Ne može... Nije u redu sa sobom. Aha, okej. A šta, mislim, ako izlazi, može da izlazi svako večer. Može sve, ali nije... Može da radi šta god hoće, ali nije baš poželjno. Ako izlazi svako večer da pije. Da, pije. Pa, mislim, i da ne izlazi da svako večer pije, pa je problem. Dobro, 10 je li ima najboljeg druga i spava kod njega? To mi uopšte nije problem. Ja spavam u kredu, spavam drugaricu. Ma da, bre, ti nisi normalno. Što? Ma ne to normalno, ajde ti da te vidim da tebi drugarica da zeleno svetlo. I ti bi kao bio u fazonu, ne, ti si moja drugarica. Ona, pošto mi drugarica, neće da mi da tak zeleno svetlo. Ali šta ako ti da? Vidiš, ti si otišao na to da ona neće. A neće zato što mi je drugarica, znači ako mi je drugarica, ona leži pored mene i ja nju gledam kao svoju drugaricu i nemam uopšte želju za zelenim svetalima. A šta dođeš u moment, vi ste se napili i otišli ste kod nje da spavate, kao i uvek. I ona samo jedan dođe i kao, i kao, dajem ti zeleno svetlo. I ti kao tako pijen, ležiš... Juče sam pijena razmišljala dok smo pospavali zajedno, dajem ti zeleno svetlo. A ne pijena, nego u tom momentu dok ste pijeni. Ne znam, to je, ne mislim da bi mnogi muškarci pali na ovom pitanju i na ovom testu.
Pa, pali. Ali zavisi koliko se družimo, šta, kako, a može da se Pao desi si svašta. test, žao mi je. Jeste, da? Pao si. Ne. Deset je, ali ima čudne fantazije. Ima čudne fantazije, ali 10 je. Da. Ima čudne fetiše kao. Pa dobro, nisam tako htjela da kažem, ali evo kad si ti rekao, okej. I kao moram da radim to svaki put. Pa, sad ne. Tera me da ono kao joj radim, Moraš. zavisi kakve fantazije ima. Znači ja sam okej s tim da imaš bilo kakve fantazije, to je sve okej. Ali ako moram sada da ne znam ja šta radim, ono, nula, zavisi od fantazije. Znači bukvalno zavisi od fantazije. Zavisi od fantazije, umreću. Dobro, i 10 je, ali se ružno oblači. 10, zato što Izvinite, realno... nemate ovu kameru više. Ljudi, Ne radi, pokvario bukvalno sam ne kameru. radi. Bukvalno si Možda pokvario dugo uvek. si imao i ovo. Uvek radi. 10 je, ali... Što se... Nema... Ono kako je romantično. Na parkingu smo, gledamo Most na Adi i sija sunce, kao da izlazak sunca. Koliko sati? Ovo ti je naš prvi dejt. Sve 4, ovo je naš prvi dejt. Da. Ajde, idemo na Smo ili. popijemo nešto. Daj od desingerice ovaj koktel. Šot. Shot. Pasta ili pizza? Pizza. Pizza. Mac ili KFC? Mac. Slani ili slatki doručak? Slatki doručak. Med, hleb, džem. Namaže se na hleb. Med, hleb, džem, namaže se na hleb. Šta pričam? Mleko volim da pijem. Dobro. Bože, što ja pričam? Slatki doručak. Zato što znaš da sam te prošli put pitala. Da, ja bukvalno to ponavljam sve isto. Da budeš bogat ili da budeš poznat? Kako teško pitanje, nisam se nadao da ćeš ovo da me pitaš. Da li da budem bogat ili da budem poznat? Mnogo mi je smiješno, ja Kad je nisam čovjek obraćala poznat. pažnju, da li si sad pričao, znaš. Jesi sad pričao, znaš. Ne znam da li sam pričao. Nisam obraćala pažnju, sad sam krenula, samo se cepam, ne kontrolisano sam bila u fazonu, ako je on to sad opet pričao. Jesam pričao, znaš? Ne znam, bukvalno ne znam. Isključila sam se odmah na početku kad si to ispričao i zaboravila. Dobro sam pa. Ja sam totalno zaboravio. Ne možemo treći put snimiti, Ništa, izvini se ova ljudima. emisija ide, znaš što je bitno kod ove emisije? Što je dobro? Što ova emisija ima energiju. Ima neku energiju. Ima energiju. Između, mislim, ima, generalno ima energiju. Vlada energija u Da, kolima. vlada energija u kolima, prošli put je nekako bilo ono... Da, zato što je Kenny bukvalno zaspao. Znači ona mi je rekla, ti si mi rekla, namesti se kako ti odgovara, kako ti je udobno. I ja kao, kako ide ovo kod tebe? Ja u fazonu, čekaj bre, kako si puštao? Kako ti se radi ovo sa strane? Ja u fazonu, čekaj, aj sad ću se namestim, kako mi je udobno. I ja kao... I kao ovako mi je udobno i cijela emisija je ovakva. kao da sam ono, još mi stomak ono ispod ovdje i kao, pa, znaš, posvađao sam se sa vojažem, kao, znaš, ono, ležim u krevetu, bukvalno. Kao, pokri me, hladno mi je. Ali ljudi, meni suze krenu. Užas. I sve vrijeme govorim, znaš. I onda mrtva tišina i samo jednom kažem, znaš. Ono, bukvalno je toliko retardirano bilo, brate. Ja dolazim kući, ti mi to šalješ. Ja ne mogu da verujem koliko sam puta rekao, znaš. Da ti kako sam izrvija. Ja nisam uveren koliko sam puta to rekao. Ja ću umreti. Užas. Znači, kao, ajde neću govorim brati buraz, ja sam samo to zamijenio za znaš. I to je bilo užasno. Da prevaraš ili da budeš prevaren? Da prevarim ili da budem prevaren? Da budem prevaren. Da budem prevaren i da... Eto, ja neću nikada da prevarim svoj devojku. Ja nikad nisam svoj devojku prevario. Bravo, svaka čast, znaš, to si inače. te pitala. Da znaš, inače. Pevačice ili devojke koje prate od 9 do 5 i to? Zašto si više? Ja sam možda više za pevačicu, zato što poznaje moj posao i nekako može da bude tog nekog razumevanja, imaće razumevanje i za mene i tako dalje. Ali,
I devojka koja radi od 9 do 5 znači da je devojka vredna, da radi neki normalan posao. Ovo što mi radimo, to je neki glič u univerzumu. Jeste, a devojka koja se bavi normalnim stvarima nekako može da te ubaci u taj normalni život. Ja neko težim da budem ja normalan. Može kako sam se lepo nasmejala. Ti meni ne slušaš, ti se smeješ, bukvalno samo... Ja samo različam koliko sam se ja iscijepala da meni suze i dalje idu. I on sam koliko mi je dobro što sam se ovako nasmejala. Ja. Top, okej. Ne znam ni šta se odgovori sad. Bitno se ti smeješ. Bitno si ti raspoložena. Instagram ili TikTok? Instagram, ali u budućnosti hoću da se postavi više TikToku. Putovanje sa prijateljima ili put sa voljenom osobom? Putovanje sa prijateljima može bude jako zanimljivo. I možda putovanje s prijateljima, ali s voljenom osobom zavisi od putovanja. S voljenom osobom bi otišao u resort, ma i sa prijateljima otišao u neki resort, jer me mrzi da obilazim sad nešto previše. Ja, opet se vraćam u istu priču, već umorio sam sam sebe koliko sam pričao sad. Ajde, nastaviti svoj život ovdje gdje si sad ili sve ispočetka krenuo? Ti mi čak stvarno izgledaš kao taj tip osobe koji bi sad bio fazonu, ide sve ispočetka. Da. Da, pa to si ide ti. sve ispočetka, to sam ja bukvalno... Nego to sam bacio sad neku foru, ali glupo, ništa. Ajde, iskopaj, izvuci sebi što želiš. Možeš i kesu da doneseš ovdje ako želiš. To si prošli put probao. Dobro. Prošli put oni kao nisu vidjeli, ali kao ja sam vidjela, nije mi zanimljivo. I da, realno. Tri ili četiri stvari. Vidio. To si izvukao, ajde još, dalje izvlači. Je ovo luk neki, bre? Ja sam mislio da ovo neki krem. Ovo je passion fruit, Opa. ja bih rekla. Imamo ovo. I čekaj da probam još nešto. Čekaj da uzmemo ovo. Ju, koliko ti ovdje ima. Opa. Ajde da ima šta ima ovdje. Ajde to da probamo. Vidite ovo kako cool izgleda. Ovo je kao neki kornet, ali mi ovo izgleda kao ona alga. Jeste, seaweed roll. Kakva alga, bre? Alga, ovo je alga. Ajde ipak ovo. Šta je ovo? Ajde i to i to. Ajde. To ćemo posle. Ajde, prvo ovo slano. Prvo ovo slano. Ne znam šta je to. Okej. Ima jako loš miris. Poviši. Da, pa dobro, kao sve njihovo tako miriše bukvalno. Jel kao čips? Ne, ovo je kao neka... Kao neka šta? Neki list. Nije ni čips, nije ni mekano, nije ni hrskavo. Ali ljuto. I slatko. I ljuto i slatko. U isto vrijeme. Ali mega ljuto i mega slatko u isto vrijeme. Nije kao onako obično. Ti je mega ljuto? Mega ljuto. Meni nije, znači ti ne jedeš ljuto ovako. Pa slabo. Meni su i recimo krilce iz KFC ljute. Stvarno. Ja volim ljuto, pa mi ovo nešto nije ljuto. Čak mi je dobro. I zanimljivo mi je. Ljuto. Vidim ti baš uživaš u tome. Zalegni. Ne. Izvoli. Hvala. To sam jedeš. Čekaj, sad moram da ovo isperem nekako. Mnogo mi je u ustima. Ovo je baš grozno. Ocijeni ovo. 9. Sviđa mi se to. Jako mi sviđa. Meni je 7. Jo, meni se ne sviđa, meni je 7. Ovo mi se sigurno sviđa. Pa ne znam. Ovo je bukvalno kolač što bi kupio. Ali, znaš kako ti njihovo to često čudno nekad? Ali ovo mi ne deluje tako. Ne miriše mi tako. Da zagrizem. I izgleda suvo. Ko moja usta. Suvo. To je previše suvo. Ja ti kažem, baš izgleda suvo. Kao neki suvi rolat, pazi. Meni je svakako bilo suvo sve. I ovo je... Hoćeš napitak neki? Ovo je bez veze. Imaš? Evo ti neki napitak. Šta je ovo? Čovjek je dobio ovdje najviše slatkiša. Piknik. Piknik? Naš piknik. Ali ovo nam je date, bre. Hoćeš ti nešto popiš? Neću, hvala. Pi.
A šta je to uopšte? Jesi pročitao šta piše? Ovo nećeš više. To si se najeo. Sam si ja na dejtu. A ovo nećeš više, to si se najeo. Ovo je neka kamilica, da? Jeste, da, neka kamilica. I neki med, ovo je prelepo. Suno. Ti imaš ovdje sjajne stvari za jelo. Ja sam kao prvo počela... Nisam doručkovao. Prvo sam počela s idejom kao, ali mi koji nismo doručkovali, ljudi 4 sata je. I kao najnormalnije, ja kao nisam ni ja i nastavljam dalje i kao, okej. Vidi kako se otvaram. Kao konzerva. Ali ne, oni povezuju. Zato ja želim da idem u Kinu i Japan i tako to. Da jedem ove gluposti. Po ceo dan. Ja ću se vratiti sa 10 kila više. Više. Neću izdržati ja s 10. Znači, vidjela sam, imaju neke mega dobre stvari. Misliš da oni stvarno jedu to tamo ili to samo nama zanimljivo jer kao... Ma baš me briga da li oni to jedu ili ne jedu, ja idem tamo da jedem to. Meni je to... Ovo je kao neki suši. Ovo smrdi. Ovo izgleda, ljudi, čekajte bre, stani, ovo izgleda kao neki sladoled sa vanilom. Ima čak i kao... Da, izgleda sladoled sa vanilom, dobio sam ovo. Uopšte nije zabavno. Šta je, se ovo puši, brate, ono, šta je ovo? Ajde ti prvi. Kao napolitanka koja ima ukus ribe. Napolitanka sa ukusom ribe. Ja mrzim ovo mrzim. Pojeo si. Šta da radim, gladan sam, šta je tu je, nijem samo ovo da jedem. Imaš još nešto ili to je to? Čekaj, jesi mi ocenio rolat? Rolat ti je... Odvratno. 5, zato što je suv. Dobro, a ovo? Ovo je jako zanimljivo, 7. 7, jako zanimljivo. Meni je 1. Nije. Nemate neke jake ukuse, da kažem, odvratne. Ovo je moči. Jesi jeo moči? Šta? Jesi jeo moči nekad? Ne. Kako sad ga prepadnem. Nisi jeo moči nikad? To ti je njihovo poznato. Znači kao... Kako je to? Pirinčano testo i unutra nešto. Izvini, malo ti pokolim ovo ispod. Slobodno, pa i onako je haos. Ali... Ovo su kupovni, a imaš i kao u Kralja Petra radnju sa pravim njihovim domaćim. Jako su dobri. Ovo je koratluk. Jeste, na tu foru. Malo dobar je iskreno. Da pogledate presek. Ali dobar je. Jel da? Nervira me ovaj kokos preko. Da nema kokosa ne bi imalo ukusa uopšte. Nije. Tako mi deluje. Ima unutra, ne znamo čega je. Ima nešto zeleno. Ali ne izgleda kao što je nacrtano. Sok oceni i oceni močije. Sok, 10. Pljujem, ispred mi iz usta. Moči. Bravo, bar na vreme, imaš ovo još. Moči, je li ovo isto nestano? Još ovo pa možemo stvarno da zablejimo. Ajde. Čekamo se ugase sve kamere, ljudi. Ovo je 5, nema ukus. Je ti bilo dobro kod mene u emisiji? Da. Hoće mi doći opet? Naravno da hoću. Hvala ti što si bio, vama dragi gledalci, hvala što ste nas gledali. Gledajte nas svakog petka od 15:30. Ćao!